izložba, murali koji više nema, kasni sat, 10 sati i evo mi razgovaramo sa dva pozorišna umetnika, upravo su se vratili sa jedne zahtevne probe, spremaju predstavu Olivera i evo Vladimir Popović, inače moj školski drug iz gimnazije, i glumac Đorđe Marković, jesi prvi put u Kruševcu? Pa jednom sedmi put. Aha, dobro. Ali prvi put da radim predstavu neku, da se možemo duže to da. Dobro. E, evo, meni je drago što ste vi ovde došli, posetili ovu izložbu i hoću malo da pričam s vama o umetnosti. Evo, ne budu koordinate našeg razgovora škola, čitanje, umetnost i sloboda umetnosti. Jel može? A sad ako u okviru tih koordinata ne glasamo na još neku novu zemlju, to bi bilo još bolje. Dobro, evo da počnemo prvo sa Vladimirom, mislim pošto ste stariji. Kako se zvuči kad ti kažem ovako, pazi. Vladimire, dokle ćeš više da čekaš? Šta više čekaš? To je pitanje koje ja sebi postavljam jako dugo i ceo problem čekanja je se desi kada ne znaš precizno šta hoćeš. I pošto je naravno to pitanje vezano za moju predstavu čekajući do dola, zapravo je to neki osnovni fenomen koji se mi bavimo, koji se zapravo i Beckett bavi, a to je dvojice ljudi koji čekaju, ne znaju ni koga, ni zašto, ni šta bi od njega hteli, ni kao je on, kako on tačno izgleda. I to je, nažalost, jedno dnevno aktuelno pitanje u Srbiji, šta čekamo mi više. Da, ali ipak sa puno nade čekamo. Pa se to sad, da li sa puno nade ne znamo, da čekamo. Umetnost, to zapravo ne može da da nikakav jasan odgovor na to pitanje. Ona možda može to pitanje da predstavi u jednoj formi koja navodi na razmišljanje i koja nas možda dovede do toga da smo bliži možda i nekoj odluci u životu, ali nažalost mislim da tu nekog jasnog i preciznog odgovora nema. Dobro, ovako, ti si, Beckett je, ja mislim, ovo delo napisao negde posle drugog svjetskog rata ili na početku? Sutradan posle drugog svjetskog rata. Znači, to je meni jako interesantno delo, uopšte taj teatar apsurda, taj teatar koji je uništio ono, sve o tu radnju na najosnovnije. Jer izgleda da su svi naši problemi, svi mogući zapleti, u stvari svedeni na to. Čekam da se udam, čekam da dobijem kredit, čekam da se nešto promeni u društvu, u zemlji, tako da. I to čekanje traje, predivno je ono prikazano naravno kod tebe, od hrišćanstva je jedno veliko čekanje. Pa i sve religije su na kraju čekanje nekog boljeg vremena. Hrišćanstvo je uverava ljude da je ceo život ima samo svrhu da se čeka smrt i da je zapravo sve ovo što danas živimo nema nikakvog smisla, da je smisla dolazi posle smrti. To je po meni jedna velika manipulacija ljudskim strahom od smrti i mislim da je Beckett inkorporirao tu priču o pošto, to se referišta na Beckett-a. Da. Ali na jedan jako interesantan način. Mi imamo jednog čoveka koji veruje i jednog koji ne veruje. Taj koji veruje, on nije vernik u smislu veruje u hrišćanstvu Isusa Hrista, ne on vernik. I ovaj drugi koji potpuno je rezignan, koji nije ušto više ne veruje, koji je sve razočaran, a paradoks je u tome da vidiš da su njih dvojica u istoj situaciji, da nema tu neke velike razlike. Sada, pomenuo si apsurd. Beckett je pisao tu dramu, da, kao komentar na katastrofu koju je doneo Drugi svjetski rat. I meni je sad sa ovih dana jako mnogo priča o vizionarstvu top liste nad realista. Kako su oni snimili
ovaj skeč, kao vlast protestuje protiv rudara i ovaj štrajkuje vlast i kao gledaj kakvi su oni vizionari. Što ja ne mislim su oni vizionari, ja mislim su oni prosto snimili nešto kao da napravimo nešto najgluplje, nešto što je najteže za zamisliti, nešto što je potpuno nemoguće. E, ali dolazimo do toga da mi živimo to što su oni nekada mislili da je, da je vrhunac apsurda, da je pop van pameti. Ja ne verujem da su oni očekivali da se to ikad igde na svetu desiti. To je bio donekle moj problem i sa Godom. Da je naš život danas i ovde, a nećemo da se lažemo da kažemo da je to tako u celom svetu. Godo jeste drama koja je aktualna u celom svetu. Godo jeste drama koja se tiče celog sveta i koja daje, postavlja pitanje celom svetu. Ali to koliko je dnevno aktuelan ovde. Besmisao, apsurd, čekanje, nemoć, to je poražavajuće. To boli. To boli, dobro. Ali pa, ti si tu tešku priču nekako fino spakovao. Sviđa mi se što si ti to lepo skratio i onako malo ubrzo. Imamo, dobro, shvatili smo sve to čekanje, su to apsurdnost. Ali bio si, da kažem, nežan prema svojoj publici, nisi od njih previše zahtevao i s druge strane, i čak na neki način si možda malo podišao tako što si stavio da su ta dva čoveka koja čekaju baš dva kruševe i baš dva čoveka u kafiću. I nekako, moram da priznam, mislim, meni se to sviđa jer si nam učinio tog večnog Beketa i tako dalje nekako naše, prisni. Sreo si ga na neke naše razumljive kalupe, ali su, naravno, ostala je ona veća priča. Nije to podilaženje, to je komentar. Baš ovo što sam rekao, to je da smo mi postali izložbeni prostor apsurda i nesmisla. To je moj komentar na stvarnost, ne pokušaj da ljudi lakše razumeju Godoa i Beketa. A dobro, ali baš interesantno da si ga stavio u Kruševac i da su to Kruševljani koji čekaju. Pa nažalost, to je ipak svoj grad. Nisi stavio od dva Piroćanca. Da se radi u Pirotu, bili bi Piroćanci. Ali ja sam Kruševljanin, jedan dan sam išao kod Zakićevu, vidio te ljudi kako gricke te plastične kašičice i pomislio, jebo to mi su koji izgledao. I taj dan, to je, ja mislim, da zgodim, mi se rodila ta ideja da radim Godoa, da pokazim. Dobro, i tako si ti napravio predstavu na kojoj piše raspored. Ja sam tu samo videla da dođu ovi... Očigledno je da sam tačno prepoznao vezu između Godoa i Srbije i Kruševca, a Republika dobro prepoznala to što se radi. Dobro, ali meni se čini da je pozorište, ne znam sad kakav je, ali ti puno glumaš u pozorištu, znam neke tvoje predstave. Pa da. Jel si više pozorišni glumac ili filmsko-serijski? Kako kad, sad sam više pozorištu. E, dobro, znači ipak smo mi na tlu prave umetnosti. I meni se u jednom čak trenutku činilo da je pozorište postalo neka vrsta baš izraženo, mislim, ono, jeste uvek neka angažovana reč, jeste neka škola za narod, ali ovo je zato što su uvek političko pozorište, pozorište, dakle, da li je pozorište, ja mislim čak i kad nešto uopšte nije bilo nekih političkih zbivanja, da li je pozorište prelazilo tu neku, sada, ulogu neke opozicione misli? Neke misli koja se boji, pošto danas nam je tema sloboda. Da li se sada pozorište više nego inače bori za neku slobodu? Nažalost mislim da nije. I da je vrlo malo i da je to samo nekim obrisima, pokušajima, nažalost nekim off-scenama kojih uopšte imamo, da nije dovoljno hrabro, nije inventivno i nije u tom smislu radikalno, ne treba da bude političko, jer, ajde, pre to pozorište je bilo politički, a da kažem političko. Ono treba da bude neki lakmus papir i odjek i ogledalo stvarnosti koja se prećutkuje. I problema koji se prećutkuje. Mi imamo taj problem. Znači, najveći problem je što nemamo, recimo, predstavu o saiste ili dramski tekst. Možda imamo, ali nije u našim najpoznatijim, najvećim pozorišnim kućama. I o tome se prećutkuje. O nezaposlenosti, recimo, ili o nepotizmu, ili
ono što su boljke ovoga društva, to se ne targetira i jednostavno se od toga sklanja. Lakše je pričati možda neku, ajde da kažem, američku, kanadsku, nemačku dramu i ispričati priču o drugome, pa onda eto kao to je neki, ajde da kažem, odblesak slobode, jer ja eto pišem ili pričam priču o savremenom nemačkom čoveku, a ne o našem čoveku, i to je veliki kukavičluk. A taj kukavičluk polazi, to je ta Vladina priča, da li je pitanje Godo je zašto treba da bude smešten u Kruševac, pa baš zbog toga, i zašto mi ne bi ispričali priču, ne znam, o estradnoj mafiji, futbolskoj mafiji, zašto ne bi ispričali priču o zloupotrebama položaja, kada bi pričamo o nekom, meni je palo na pamet neki scenarij za film koji je tu negde možda negde tamo u kutku mozga, pa eto, nešto razmišljam, razmaštavam. Zamislite priču kada bi došao direktor, to je danas naša priča i kaže 30% radnika će sledeći mesec da izgube posao. A uvodna sekvenca filma je idilično, ja bi slavi za rođendan kolege i onda šta se dešava sa ljudima i koliko ljudi postaju animalni i kako se preobrate i najgore iz sebe ispolje da bi se čuvali radno mesto. To je meni u ovom našoj situaciji tema, onda tako postaje teatar i politički. Mora da ima opštu sliku, a to se tiče i čovjeka u Češkoj, to se tiče čovjeka i Bosne i Hercegovine i u Srbiji. Da. I u Norveškoj, verovatno. A kod nas mora da postoji naš neki, mora da postoji nešto što je vrlo prepoznativo. Ali opet da stigne do nečeg univerzalnog. Mora biti univerzalno, to jeste univerzalno. Da kada prave, ostavite nešto iza inside. A to je pitanje slobode, da je najgora izjava i najstrašnija po meni, najporaznija je, pa šta od mene zavisi, znate, to čujete od onih koji neće izaći na glasanje, šta od mene zavisi i pitanje uopšte ljudi koji bi da se bace u vatru i da ispričaju nešto, nije to hrabro, to je pitanje samo da li si dovoljno iskren prema sebi, da treba da pričaš tu priču, mi ne znamo koje priče treba da pričamo, to je problem. Problem je recimo emigracije koji iz ove zemlje, zašto nam odlaze ljudi, dobro, zašto se ispričaju. Ti pričaš sada trenutno pozorišne priče, ako sam dobro obaveštena, zapisi iz podzemlja, tako? Dobro, to što sam da, to je Jugoslavsko-Kramsko pozorište, da, to je signalo. To je, znaš kako je u stvari glasi originalni naslov tog dela Dostojevskog, iz Mišije rupe. Dakle, to je ova baš tema o kojoj ti pričaš, pa ne znam, ne zavisi to od mene, znači idem u moju Mišiju rupe. Ali nije ovo je jedna stvar, samo da nadovežem na ovu Đorđevu priču. Ovaj, setio sam se onog filma Otac na službenom putu, da ovaj kaže, a ovaj čika, on je samo svirao meksikanske pesme. Njega moj babo pita, što ti samo sviraš meksikanske pesme? A on kaže, moj mehaj, to ti je danas jedino sigurno. Ne smiješ ruske, ne smiješ američke, ne smiješ 48. I negde naša umetnost danas jeste tu. Ti si postavio jedno jako provokativno pitanje, to je, ajde, ostavimo nešto insajderu. Da. Pozorište nema ulogu koju treba da ima emisija Insider, ali isto tako pozorište, ako ne komunicira s onim što su goruće pitanja u društvu, s čim komunicira. I mislim da naša pozorišna scena danas, umetnička, ne samo pozorišna, je na tragu ovog skupljača Lipe, iz filma Otac na službenom putu, a to je, mi se krijemo iza toga da kao nam je malo ispod časti da ulazimo u politiku, kao previše smo mi umetnici da bismo bili insider, a zapravo mislim da su iza toga krije jedan kukavičluk i egzistencijalni strah. Zapravo, danas, ako bih hteo da napravim predstavu koja bi korespondirala sa temama koje je Đorđe jako dobro otvorio, koje su zaista goruća. Pitanje našeg opstanka, pitanje našeg bića, pitanje gde smo mi 2019. na ovom svetu, ne verujem da bi pronašao salu, ne verujem da bi neko to reklamirao i onda se bukvalno, kao što i sa novinarstvom sada, prosto ako hoće napraviš slobodni list, neće pustiti niko tu da se reklamira, i ti ćeš još tri broja i da vam gratuliš i doviđenje. To bi čekali sve nas koji se bavimo pozorištem. I to je zapravo taj jedan
ovaj, začarani krug iz koga ne može da se izaći. Dobro, evo, to je baš, znači, tema slobode obavezno podrazumeva i ove, onaj suprotni lik u ogledalu, a to je cenzura. Da li si ti, na primjer, radeći ovaj Godoa, da li si razmišljao da možeš da budeš cenzurisan? Da li si mislio da si dovoljno, ipak, da kažem, na neki način prikrio kritiku društva, time što si to zrak uzao jednostavno Beketa, jednog klasičnog pisa i tako dalje. Da li imaš sada osjećaj kada je to tako rasprodato, kada ljudi to gledaju, kada je to tako postalo već zanimljivo? Šta misliš, da li će biti cenzurisan? Neće, nisu, nisu razumeli. Zato što je meni stavljeno da je doktor Nušić. Ja ne mogu da zaboravim tu predstavu našeg pozorišta, koja je bila odlična i koja je tam u stvari predstava, eto, ja sam nju gledala pa sam pomislila, Bože, kako je pozorište postalo kritički orijentisano i osvješćeno, ali, eto, u Kruševcu ona je igrala nekoliko puta možda. Dobro, doslovno se uzvori sam. Da. Možda sada živimo. Nisam kalkulisao, ja sam napravio tu predstavu onako kako sam bio uveren da ona to mora da izgleda. Ako je zabrana, zabrana. Da li je postojala ta mogućnost? Da. Još bolje. Da li se to pominjalo posle premijere? Jeste. Ne u pozorištu, nego tamo gde dakle, može da se cenzuriše. Ja sam želeo da napravim jednu predstavu za koje stojim i koja će biti istinita. A nisam hteo da ulazim u kalkulaciju, ni da budem mekši, da bi ona sigurno prošla nezabranjena, ni da budem namerno provokativan da bi sebe promovisao kroz to. Pošto, nažalost, i umetnost i danas, svi smo mi brendirani. Sada svako od nas kao, aha, ako hoćemo to, zovemo tog. Profilišemo se kao i svaka industrija, nažalost. I da, meni je ovo bila zgodna prilika da naučem, da sebi stvorim imidž provokativnog, zabranjenog, super, ali prosto nisam želeo tako da radim. Ja sam treba da napravim predstavu za koje stojim. Kao što sam tu predstavu stavio i krvavu košulju, i novogodišnju rasvetu i ne znam šta sve. Isto tako sam direktno ušao sa demonstracija i napravio scenu koja je te demonstracije tretirao na jedan jako ironičan način. Nisam imao želju da moja predstava plasira bilo kakav politički stav, samo da ona bude što tačnija. Osjećao sam se kao ovca. I kao svako pravo umetničko delo, ostao si praktično onda ni neopredeljen ni za jednu stranu, nego kritički okrenut prema bilo čemu u stvari. Pa ovo nije predstava o stranama, ja da sam pravio predstava o stranama, ja bi se sigurno profilisao, ja imam, profilisan sam, zna se, makar na kojoj strani nisam, ako nisam možda nisam sigurno na kojoj jesam. Ali, nije predstava o stranama, nije, ne znam, pravim predstavu o vlasti. O ljudskom položaju. Nema smisla. Da mi se neko te pitao čemu ti je predstava, ti kažeš, to je jedna predstava o slini. To ću to da gledam. Ne, ovo je predstava o ljudima, ovo je predstava o životu, ovo je predstava o tome što živimo. Da, tu je i vlast i opozicija, ali pre svega mi kao narod. I moj problem nije vlast. Ni ova, ni bilo koja vlast, bude i prođe. Ali ostaju ti ljudi koji kreiraju ovaj svet kakav je u kojem živimo. I to me to predstavlja. Dobro. I kakav je taj svet u kojem mi živimo? Evo jeste čuli da je skoro u nekoj gimnaziji u Lebanu cenzurisana i zabranjena jedna učenička predstava. Ste čuli za tu predstavu? Mrtvo mora započeti. Direktor je zabranio i nastavničko veće zabranio izvođenje te predstave, iako je nisu gledali, ali pazite, zamislite zbog čega. Oni su mislili da je mnogo provokativna, zato što se bavi između ostalog i temom seksa. A radi se ipak o gimnazijalcima. U kakvom mi to svetu živimo? Šta je tu problem? Zašto? Kako, evo,
Đorđe, kako ti to tumačiš taj svet? Znači, gimnazijalci u Kruševcu koji slikaju murale su nešto malo cenzurisali krečom. Ove su u Lebanu zabranili. Pa ništa, to je uvek imate one krizne momente u istoriji. Ako već priča vlada o hrišćanstvu i pomenuje hrišćanstvo, imate taj, rekao, uvek neku vrstu dekadencije i jednog, rekao, zaostalog obrasca ponašanja i delovanja u svakoj velikoj instituciji, pa uključujući neka je to i crkva, imali ste spaljivanje knjiga, imali ste spaljivanje na kraju krajeva i ljudi, žene koje su proglašavane za veštice i tako dalje, tako mislim, dosta je podsećeno na spaljivanje knjiga. Jedno opasno mural sam po sebi, kada, šta je najopasnije, kada je mural negde možda blizak karikaturi. Karikaturu nijedna vlast nije cenzurisala. Znači, negde dolazimo do pozicije te da je sve opasno, pa i karikatura. Jer ja mislim da je karikatura možda jedina umetnost koja nije predstavljala nikom problem i svi pre neki političari prethodnih generacija su se možda slatko smejali kada ih neko ismeje na taj način ili kada ih neko malo, kako bih rekao, pojače, izokrene, izopači u tom nekom smislu. Ja bih volio da vidim svoju karikaturu, ali onda kad je, ako govorimo o tome, ako govorimo o toj vrsti zabrane, to je već opasno, zalazimo na teren opasno i ako pričamo o muralima, nije to jedini slučaj. Imali ste mural ispred filozofskog fakulteta Joe Stramera, frontmana Clasha, koji je prekrečen jer nekom smetao Joe Stramera, a vi ste imali, da izmete, zapišan prostor i zid koji ničemu nije služio. Znači, nekom smeta nečije lik i delo, a ispred filozofskog fakulteta zna se da su skupljali, recimo, punkeri, nekom je značilo da ima tu svoj, kako bih rekao, kutak. E, to je sad veliko pitanje zašto su ovi murali smetali bilo kome, meni je to, ja sam začudio da je vlada to rekao, pa, to što je stvarno... Naveli su kao razlog, mislim, direktorka koja je naložila krečenje, odnosno to, da kažem, to poboljšavanje murala, ona je rekla da su bili tamni, mračni i depresivni. I dobro, ona je zaista, to je neistina da je tu podržao ceo kolektiv, praktično ljudi nisu ni znali, evo danas su nam baš ovdje u galeriji bili neki gimnazijalci, koje su inače i protestovali protiv toga, na maske do 1. aprila imali su neke majice koje kažu murali smo i tako dalje, oni su tako malo kulturni, na sreću, meni drago da vidi mlade ljudi koji neću ovo što drago svako bavi da nekom frijansu, mislim, hoće da oslika danas i da zna, mislim, da zna ko je, yes, i da zna ne nacrta po broj dva. A po broj tvite nešto pročito, nije ni važno, ali je, pa onda što ne vladite nove, obojite. Ja bi sad baš to uradio. E, pa ne, ne znam, mislim, ja sam sad tamo na nekom, mislim, ja u dvorište gimnazije od tamo nisam ušla, ja nemam prosto, mislim, srca da odem tamo, ne znam kako je to djeci koje tamo prolaze svakog dana, koje su poslikala i koje, te devojčice koje su tako opet uređene. Dobro čula da, opet sam negdje pronašla da se ti baviš između ostalog i nekim pedagoškim radom, da radiš sa mladim, da radiš sa decom, da je sa mladima. Pa sa studentima, to sam nešto saradnik u nastavi na Fakultetu dramskih umetnosti. I eto, ja isto, ako trudim se koliko god mogu da im pričam, na predmetu dikcija, da pričamo o slobodi, odnosno, ako govorimo o slobodi, uopšte, pitanje je samo da li sam ja svestan, ljudi koji su uopšte apsolutno svesni da su neslobodni ili da su zavedeni. Ili da imaju, eto ono kaže, u krdu smrdi, ali je bar toplije. E sad, to je vjerojatno sindrom 90% ljudi koji, šta će meni sloboda, što bi ja morao da imam neko svoje individualno mišljenje ili neki lični integritet, bilo kakav umetnički, zašto je to ovo? Evo da ja nekako se ja trudim, možda ja nemam ni pravo, nisam ni pozvan, niti se nema dovoljno osvešćen u tom smislu, ali trudim se da ljudi shvate da je važno da se slobodno misle. Važno da, ali da bi ti mogao da misliš, moraš nešto i da znaš, da razlikuješ crno od belog i dobro od loše, dekadentno od nekog naprednog, ne znam kako bih to nazvao. E sad, ako ti nemaš tu svest da treba to da razlikuješ i nisi naoružan dovoljno bar znanjem ili nisi dovoljno svoja čula pripremio da to osete, onda baš džabe krećemo. Mislim, i sad mi pade na pamet, vlada pominje Godoa. Zašto niko nije radio predstavu
Životinska farma, George Orwell, pa to mi to živimo, sad, recimo. Ne znam, i Sarajevo novo ruho, to ne sme da se radi, verovatno, zato što kad bi se neko toga uhvatio, onda bi to bilo, verovatno, opasan teren. I sad, mislim, nama treba upravo to, individualno, nije u pitanju politika i vlast, samo, mislim, mi pričamo ovde o sistemu, ako se individualno čovjek, ako se ne bavimo individuom, pojedincem, koji treba da se osvesti da bi bio sutra zdrav, slobodan, plemeni, da bi bio dobar za svoju porodicu, kuću i za svoju zemlju, na kraju mi ništa nismo radili. Da. A kako daš te pojedinac pola nekako? A sve počinje od nekog obrazovanja, škole, pa se posle nastavlja izuzetno pozorišne predstave, izuzetno dogradnju i tako dalje. Tako da mislim, sve počinje iz škole, evo ja sad okrećem tu priču malo namijem na svoju modelicu, i mene interesuje, prvo, baš mi interesuje neka vaša iskustva, evo, mislim, bili ste đaci, sada ste možda i neko ko radi s mladima, ko predaje i tako dalje. Da li ste imali neko, kakve su vaše iskustva sa školom? Traumatično iskustvo, dobro, podsticajno. Mlada mi smo više bile sećaš su istom odeljenju. Je li ovo sad bolno što te pričam? Škola je, ne znam, škola je glavno dosadna stvar. Dobro. Da se mi razumemo. Mislim, to nije nešto, ništa toliko uzbudljivo, jer je koncept školovanja, ja mislim, nažalost, sad ja kažem dosta na stvar u smislu kako se ja tad doživljavao. Osnovnu školu, srednju, dosta dosadna stvar, zato što taj koncept školovanja je jezuitski koncept školovanja koji se nije promenio u poslednjih 700 godina. Znači, mi pričamo zašto je morao da sedim 45 minuta, dobro 45 minuta neko je skontao, toliko je moja percepcija sposobna da upije neki sadržaj. Kao što traje fudbalsko poluvreme 45 minuta, to znamo, mislim. Nije žalbe 45 minuta, e sad, ali ja mislim da je problem sa školom najveći, zato što ja za nešto zaista nisam talentovan ni jesam, mene ne interesuje fizika i hemija, da se to glup jako, i da li moje usmerenje treba da ide ka jednom ili ka drugom, zašto, ako sam izabrao gimnaziju ili bilo koju školu, zašto ne odustanem od nekih prežatelja, pa u gimnaziju, da, ali... Mislim da še sve 4 godine ili se da nešto malo ranije pobjeg u glup? Nisam sve 4 godine, ali hoću mi kažem, da jednostavno, kada se nekako ljudi, ne znam, već opredele ranije, ili da se bar fenomenološki uči, ok, da učimo sad jedno preko drugog, da učimo, ne znam, fiziku preko geografije ili geografiju preko istorije. Ali da, to je ali, povezivanje, pa povezivanje, da. Povezivanje, naravno, mislim, zašto? Ja ne znam, mislim, u Evropi ima predmet koji se zove Evropska unija. Pa sad, ti učiš, ok, fenomen Evropske unije, fenomen Evrope, učiš istoriju, geografiju i biologiju, Da, znači, i sve povezuješ. Ali da, to da se to sada govori kod nas i neke reforme idu u tom pravcu da se, recimo, kod učenika poboljšaju te neke međupredmetne kompetencije, kao, mislim, možda zvuči čudno, ali prosto da se uključe sva moguća znanja, sve moguće sposobnosti, a ne ono, ovo sam učio od 10. do 20. strane, ovo znam ne znam kako i ne povezuje. Znači, nije normalno da nas, recimo, mi sad fiziku učimo i mi slušamo fiziku, ajde, ja sam iz Loznice, pa mi nismo imali gde da odemo, mada smo mogli da odemo u, recimo, hidroelektranu Zvornik, pa da vidimo kako funkcioniš te hidroelektrane. Niko se nije setio da nas odvede tamo da nam pokaže, znaš, kako funkcioniš te hidroelektrana, nego mi 4 godine sedimo i slušamo fiziku. To nije normalno. Pa, ako bar imam, ili da nas neko odvede u prirodu, da nam pokaže kako izgleda, ne znam, ono, Jegorčevina. Mislim, ali, da, to je stvarno nenormalno. Dobro. Tako da, taj sistem nema... Dobro, Vlado, tvoje sećanje gimnazija je podsticajna atmosfera, da, šta se dobro naučio? Ja nemam reći, ako pričam o školi, ja bih pričao od ono prvog razreda osnovne škole do diplome na fakultetu. Mislim da i tu dolazimo, kao ovo što ono pregledalo, pominjali, da niko se, nije sela neka grupa pametnih ljudi da se dogovorimo što mi hoćemo od škole. I to se osjeća. Recimo, režija na Dramskoj je onako žrtva tog sistema. Mi imamo i istoriju filma, i teoriju umetnosti. Znači, sve je kao povećana gimnazija. Ništa ne fali da se zna. Stvarno ništa ne fali da se zna, ali ja nisam došao da vi naučite tu svemu što bi bilo lepo znati, jer ono što je bitno za ono za što se tu školujemo. Što je beskrajno polje, što ne znači svesti na ono što se
sad verovatno dešava s tim bolonskim sistemom na suvoparno učenje tehnika. Ne, postavljanje reči je beskrajno polje, ali onda me ne zatrpava i nečem što nije to, daj u okviru toga što više, što praktičnije. Ne praktičnije zato što je teorija nebitna, zato što meni, ne meni, bilo kome od nas ta teorija ništa ne znači, ne znamo šta ćemo sa njom, ne možda zapratiš. Imali smo na fakultetu profesore, i to je dobro, to bi možda bio dobar test i u osnovnoj i u srednjoj školi, da se ne piše iz ostanci. Zato što smo imali profesore koji uopšte ne pišu one pluseve i minuse, i imali su puno predavanja. Svako je, zavisi od čoveka oko toga. A s druge strane imate one koji vam neće dati potpis sa tri minusa i vi napakite 15 minusa kako vam dam treba potpisa, ono neće te slušati. Ne, da, izvijem. Tako da, to su po meni dva moja ključna utiska. Prvi je taj da je školovanje bez koncepta, da se ne zna ili hoćemo, ajde hoćemo da teramo sve da naučimo, ajde onda to. Ili ćemo budemo praktični, ajmo to, ali da postoji sistem, da znamo gde smo, da bi mogli da ga napredimo posle. Jer dok plivamo u magli, mi ne možda popravimo ništa. A druga stvar je to da nastavnik mora da prepozna šta je interesantno. Zato što problem celog našeg školstva je zatipavanje informacijama i ubija se deci, a to je verovatno priča o najranijem uzrastu, ljubav prema učenju. A ljubav prema učenju je nešto čim se rodimo. Dakle. Ubiti to je najgore što može čoveku da se uradi, ljubav prema učenju, ljubav prema igri. A ta dva kad se spoje, to onda čovjek bude savršeno. I nažalost, to kod nas ubijanje te ljubavi prema saznanju, prema učenju, prema napredovanju, ide jako efikasno. To je moj doživlja i škola u kojoj smo išli, ovo jako je prebacano što je Đorđe rekao, ta nemogućnost izbora, ti imaš 10 predmeta, to ti je to. Zašto tvoji afiniteti idu negde drugde, što ne možeš znati s 14 godina. Su 17 sad znači budem rekao, 40 sad znači šta je to. Taj jedan zatvoren sistem u kome zapravo je sve okrenuto, učenik je samo sredstvo u ostvarenju cilja da nastavnik primi platu i da se sprovede program. A mislim da je obrnuto, da bi učenik morao da bude cilj. Da se sve ovo drugo ravna po tome. Ne baviš pedagoški rad, tako? I imaš malo da, radim sa svima školci. Moja se zapaža da je izvan reda, se potpuno slažem sa dobro, kao neko ko inače radi u školi, ko se baš bavi time i puno razmišlja o ovome što si ti rekao, potpuno se slažem s tobom i baš mi je interesantno, sva tvoja iskustva su u stvari bazirana na tvom iskustvu učenika. Ti ovo sve sada zaključiš po onome što si ti prošao kroz školu, stvari. I ovo je stvarno ključna stvar, znači ubijanje te ljubavi za učenje. Evo ja sam kao deo izložbe, mogu da vam kažem, tamo na jednom zidu izdvojila sam neka pravila, predivno su napisana, mogu da vam kažem. To su pravila protiv diskriminacije u školi, zatim pravilnik o standardima i u svim ta pravila su odlična, divno zvuče, ali ipak mislim da nedostaje taj ključni element kasnije u sprovođenju, a to je ljubav i onih možda koji rade sa decom, a i uopšte možda nešto još fali u tom sistemu, da bi se prosto, da bi škola bila u stvari jedno mesto gde čovek, mislim, razvija svoju sposobnost učenja i svoju ljubav prema saznanju. Tako da nam to stvarno mnogo fali. I tako, kad ste vi bili u školi, kad ste učili književnost, je li to bila dosadna stvar? Lepa, zahvaljujući profesorima, zahvaljujući samoj književnosti, koje knjige niste pročitali, a glumili ste posle celog života da jeste, ili niste glumili? Pa, ne znam, nama je jedno su tri najbolje predmete bile, bili srpska književnost, jezik, istorija, geografija, zahvaljujući profesorima.
što iz kuće se nosi, ali ti profesori su bili doslovno animatori, oni su animirali decu. Ja sam znao kad se obrađuje neka metodska jedinica ili delo, neželjno, naša profesorka srpskog jezika je pre svega nas zainteresovala zašto je taj pisac počeo da piše to delo i u kojim okolnostima. Uopšte ne priča o delu. Ona sve uradi da mi to kući dođemo i pročitamo. To je jedini cilj da nas natera da pročitamo. A uopšte nema što da priča, ne znam sad šta je bilo. Dobro, to se sećaš profesorke iz gimnazije ili iz osnovne škole? I iz osnovne škole i iz gimnazije, to je baš nekako zanimljivo. Ali je to bilo dobro, u osnovnoj smo više radili gramatiku, onda u srednjoj smo se bazirali na književnost, ali znam da taj, kako rekao, istorijski okvir iz koga delo nastaje i šta je pobudilo dato pisa da to napiše, da je bilo jako uzbudilo da mi to posle čitamo. Što je, taj zločini kazna nije, ja se sećam, tako da mi smo više slušali o Dostojevskom njegovom životu gde je odrastao, šta je formiralo njegovo delo i sećam se, samo razmislite kako mu se zovu delo. Idiot. Vraćaj do zločini kazna, poniženi, uređeni, bedni ljudi, čak god da se uvatiš je, ima prizvuk neke patologije. Yes, tako je. Yes. I sad je to, i sad nam je bilo interesantno, Bože, šta je taj zločini kazna kad je ovaj čovjek je ovakav, ima taj život i bio predstavljačkim vodom, daj brže bolje da pročitam, a o delu tek naknadno kad pročitam. To je jedna cijela strategija i slavno da se dopre do čovjeka, da se dopre do njegove pažnje. Znaš, to bi ja slušao doslovno profesor istorije, ne želim da slušam. I to je kao casting, jer bi pravio casting za profesora, kao casting za film. Ali ozbiljno, zato što to, sad njih treba da animiraš. Pa u ovoj brzini i percepciji, u percepciji mladog čovjeka koji ima 14 godina, šta će amator sa svojim tempom razmišljanja i sa mojim interesovanjem, moram da doprem do njega. A kako da doprem? Da iščačkam gde mu je pažnje. Sigurno ih interesuje. I taj generacijski jaz je stravičan. Moj otac je profesor ruskog u penziji i on kaže, ja već sa 60 nisam znao šta, kojim jezikom da s njima komunicira, mi uopšte nismo više sagovornici. I to je strašno. On je naravno čovjek koji je iz nekog prošlog doba i sa nekim starim navikama, ali kaže, ja shvatam da oni mene mogu da obmanu ili da me uzeznu ili da me prevare. Na bilo koji način, ja sam nemoćan, ne znam gde se može sve sakriti, mobilni telefon, ono, bubice, uvetu, prepisivanje. Znači, jednostavno, ti metodi su dosta su ovako postali ovako raznorazni što se tiče bar tih nekih hajde smicalica. Ovo je sad mnogo svi vidio ova ideja za casting za profesore. I ja bih volela da to bude, ali to bi značilo... Ajde, napred! Da me to ima inače. Ovo je specijalno, dete! Ja, pa drago mi što ste došli! E pa, znate, ove šole... Dobro, on će sad... A znate se dobro. A ovo je Damjan je jedan mnogo dobar dečak koji ide na planinarske akcije i uvek je tamo super. Dobro. E sad izvinite, molim. Znači, evo sad, mi... Putujući iz Kruševca za Beograd, Vlada i ja se ne slažemo u mnogim nekim, po nekim mnogim pitanjima, ali svi po mnogim pitanjima i slažemo, što je zanimljivo. Rekao sam da je odličan sagovornik, stvarno jeste. I preteramo nekada. Slažemo s vama slavljenje. Da. Znaš, mi postavljamo pitanje, osnovno, gde smo se zaista našli, a to je stvarno velika tema, to bi ja sad, ne znam, kad bi ja bio političar sutra, da bi odmah to prvo nekako, stavio kao prva tačka dnevnog reda iz mog programa, to jeste ta ekologija. Pazite mi, znači imamo jednu divnu zemlju, a o tome niko ne govori, ta ekološka svest, to ti je kao, ako nemamo toga, nema ničega. Mi ćemo to, mislim, ako nastavimo ovim tempom, da 30 godina džaba nama priča o umetnosti ili bilo čemu, ako toga nema, eto. A to smo najbolje definisali da je ekologija mera patriotizma. Tačno, to je jako. Ekologija mera patriotizma, tačno vidiš, nema patriotizma u toj zemlji. I tu smo opet negdje na poražavajuće. Evo, ja se recim, ja moram da kažem da su mene neke stvari koje su... Kako je kuklinare za to? Da. Mene su najviše povredile stvari kad sam videla one, ja ih zovem borci sa Stare planine, ne znam da ovo, ko su ovi borci, jesu stvari,
jedan čovjek je govorio baš o tome, divnim onim njihovim dijalektom, i govorio o tome kako nekad se to znalo, nemoj da ubiješ lastu, ubreći ti majka, znači to su bile takve strašne stvari. Ćao, ćao, možete se stvari pogine, ajde. Ovaj, i tad sam ja to pomislila, sada je, stvari, ekološka svest pravi patriotizam. Znači, da vidi da se zaklinješ u nezavu. Ranije mudri ljudi su shvatili da idiotima ne mogu da objasnem da je lasta korisna ptica koja se ne da i da je besmisleno ubijati je. I onda su smislili na jeziku primitivaca, umreće ti majka. Ali su ti primitivci bili, no? Sada se primitivizam gaji. Danas mi više nemamo borce protiv primitivizma i zato... Če pobiti vlasti? Gde to postoji? I ne će doći proleći. Najveći problem je, mislim, uopšte sad, na stranu politika, ali, znate, ta seča drveća, uopšte, uništavanje, ono, kako je rekao, okoline, gde ti živiš, odnosno tvoje kuće, kao da rušiš sopstvenu kuću. Meni je to, eto, najbliža asocijacija. Pa stvarno živimo u nekom svijetu neke neobične i potpuno ove, apsurdne destruktivnosti. Mislim, evo, od ovih murala, mislim, na koje sam ja ovako obsesivno vezana, pa evo, pogledajte Kalemegdan, evo, gledam tu, na primjer, Kalemegdansko stepenište od Vermeera, koje je tako razbucano, razbijeno i tako dalje. Mislim, čovjek se samo pita, ali da li je to moguće, zašto? Ali zato imaš milijon vulgarnih grafita koje niko nije prekoračio. To nikom ne smije, to ne vode uči. Dobro. Možda čak na fasadi iste te gimnazije gde su vaši. Da, da. Mislim, eto to što je tema, mislim, mi konačno treba da prevaziđemo politiku i da se bavimo, da zaista prevaziđemo politiku. Mislim da je sledeći korak organizaciji društava, da ne postoje političke partije. To bi bilo najidealnije, kako se to zove, ne znam. Da li je to skup nekih ljudi koji bar misle zajednički dobro u datom smeru, pa će da organizuju društveni, javni život i funkcionisanje institucija, ne bih uopšte. I mislim da je naša borba treba da usmjeri na tome da se politike nema. Ali, s druge strane, sve je politika. Ili bolje tako da shvatimo da je sve politika i da ne bežimo od toga. Mislim, da budemo i ovo sve politički svesni. Ono koje je negde samo 300 godina, i to je sad, to je već bit veliko pitanje. Da ne budemo, mislim, ono dnevno politički, nego da budemo uopšte ljudi zainteresovani za svoje društvo, a to znači i u stvari biti političan. Dobro, ti si mi samo ostao dužan, ako smijem da kažem to strašno reč, ostao si mi dužan za odgovor koju knjigu ti si čitao u školi, kako si uopšte doživljavao nastavu književnosti i da li si volao čitanje kad si bio? Ti možeš da ispričaš, mi smo zajedno to prošli, mi smo u prve dve godine imali profesora koji kaže ne mora čitati knjige, čitate samo kritike. Nisi čitao čekajući Godoa, to je. Jesi čitao? Ne, to je bilo jako zanimljivo. Da, imali smo profesora, svi su u generaciji imali tu knjigu u lektiri. Ja je čitao nama spisak za poslednji mesec. Ja sam tad se bavio UNESCO-om, pa mi je to bilo jako interesantno. Ja sam pitao, zar nećemo imati Godoa? On je rekao, to sa zadovoljstvom odbacujem, na razočarenje nekih samog hidrovatulja. Pa zrezno me. Da, imali smo ta dva profesora, taj prvi koji je govorio nemoj da čitate knjige, čitate li ove komentare i interpretacije. Vi kao... Oni su li bio prepričanih sada knjige. Vi kao gimnazijalci treba da znate za ne znam koje delo da kažete da je ono Sixtinska kapela svog perioda, a što ga čitate to nije toliko bitno. Onda dođe taj drugi profesor, koji je bio jako površan, isto nije na mene ostavio dobar utisak, ali je strahovito insistirao na tome da mi čitamo knjige i da o njima diskutujemo. I to kažem, jeste bilo jako površno, jeste bilo, nažalost, mislim, dosta neproduktivno, ali kod nas budilo interesovanje. Odgovor je šokantan, knjiga se zove Morski djevac. Nisi ga posebno čitao? Ne, probao sam isto, nisam uspeo. Nikad. Nisam uspeo.
I onda mi je jedan drugar pre par meseci nešto ubeđivo da je to ipak super i u dogledno vreme... Planiraš da učinu da uspjeti? Da pokušam, ne znam da ću uspjeti. Meni to bilo dosadno. E sad, ali šta je interesantno... Dobro, ali ti misliš da nisi imao sada tu jednu odvratnu autocenzuru i da ono je Bože sve što svako mora da pročita da si vjerac, a ti si lijepo priznao, iskreno i rekao si nisi. Pa nisam, šta sad, ja nisam, ja ba dovoljstvo. Pa moramo da pođemo od toga da nešto može da bude dosadno. Da bi na kraju ubedili nekog da je nisam uspeo, ne vredim. A kao što nisam pročitao ni ono omiljenu knjigu svih Vlado Cara Radovana, ja sam došao do pola. Dobro, to jesi knjiga koja se čita drugačom, tera, u krug, filozof, meni to bilo dosadno. Ovo su pesnik razvijek. Ja mislim da Vlago Cara Radovana... Ali šta je, mislim, interesantna stvar, šta ja radim? Ja se strahovito vraćam toj literaturi. Okej, ja jesam u međuvremenu završio možda jedini fakultet koji te ozbiljno školuje da analiziraš književno delo, u našem slučaju dramsko. Jer analiza rediteljska i književna analiza su dosta drugačija. Ja sam sad praktično školovan da mogu da u svakom književnom delu uživam do kraja, jer u međuvremenu naučimo mehanizme raspoznavanja i razumevanja pisane reči. To je krenulo, mislim, od knjige domaća literatura o bokseru posle Čufera Tikve. To si čitao u srednjoj školi? Pa pročitao sam u srednjoj školi i onda negde ponovo na neko skijenje. Krenuo da čitam. Krenuo kao, ajde vidim šta to beš, znam nešto, ajde vidim šta je. Došao do treće strane, pročitao rečenicu, a kada je trebalo da pođem u školu, počeo je rat. Ja sam tu prepoznao priču naše generacije. Da smo mi ta generacija, kad su cvetale tikve, generacija koja se sve desila u pogrešnom trenutku. Za noć sam je pročitao celo i ispotao se ovaj da spavao. Tad sam shvatio da ta moja sećanja, pogotovo što smo u gimnaziji prolazili kapitalna dela svetske literature su zaista varljiva. To što sam ja mislio da nešto znam o Karamazovima, kad sam ih pročitao ponovo, video sam da je to nešto... Jedino što sam imao osjećaj, kad sam završio Karamazov, je bilo, ajde da krenem od prve strane ponovo. Mogu sam odmah da čitam ponovo sa punim uverenjem da ću saznati, osjetiti, doživjeti još koliko sam i prethodni put. I to je, mislim, pogotovo ono, poklanja knjige svaki samozvani pisac, da sam ja to čitao, jedan dan shvatim kao, Bože, pa je sve džubra za trpava, gubi vremena, umjesto čitam dobre stvari. I zapravo, mislim da je mnogo bolje dobru knjigu pročitati tri puta nego 100 osnovnih knjiga. I to je nešto što bi ja preporučio svima da se ne ide beskrenu širinu, ali... Dobro, vratite se klasičnim delima. I kaži jedno delo o kome bi obavezno trebao čovjek da se vrati, da ga obavezno da stavi na plan svog života, oženit ću se, naći ću dobro plaćen posao, putovaću i pročitat ću. Pa evo sad sam rekao tu sigurno Karamazove. Karamazove. Proces treba razumeti. Lagali su nas u gimnaziji kad su ono objašnjavali proces. To nije mračna knjiga. To je... Joj, to je baš jedna knjiga za sve vremena. A vidiš da treba opet da je pročitaš. Baš govori o ovom vremenu i meni je mnogo mračno. Evo, treba ponovo da je pročitaš knjiga mračna. Ja se setim procesa i tih mračnih, i tih hodnika. I kako se jedna prostorija i jedno mesto pretvara u drugo. I kako, sećam se onog Josef K., on je na nekom mitingu, i on sad govori, i on jednom govori, sad odjednog svi se slažu, on je protiv jedne partije, ono, i divno, sve super. Kad on siđe, vidi, oni imaju iste međove, oni su stari svi iste partije. Zato nije duhovito. Kako ne, to je fenomenalno, ali tako jezivo.
E, dobro, i znate šta, mnogo sam sećala što smo pričali i hoću sad još samo Đorđe da pitam koju bi on, znači te obavezne knjige kojima se... Ajde. Da li se ti vraćaš u dobrim, starim knjigama? Naravno. Koje ti moderne bi se voliš? Vraćam se klasicima svakako, ovo se ne znam, od modernih je nešto, svašta sam nešto tu čitao, tražio i sporadično i do kraja i tako dalje. Pa, ajde da kažem prvo za ovo da slažem se da braće Karamazovi svakako, ali eto, ako bi nešto morao da izvojim, mogu li dve. A može. Pa, ne znam, to da možda se vraćaš i da čitaš ponovo, recimo Ginter Grass, Glimmering Dobro, što si svakako, za mene, i Majstor i Margarita. Iz više razloga mislim da su više svojni romani u svakom slučaju i na neki način ispovedni, a od savremenih, to je sad veliko, opet ne znam, od savremenih Zahar prelepi na to, njega bi... E, a čekajte, moram još samo nešto vas pitam, evo, to će biti stvarno za kraj. Pošto mi smo ovde imali nekim čudom, mislim, slučaje, sudbine, izabrali smo da na ovim muralima budu Danilo Kiš, Vladislav Petković Dis, Crnjanski, Pavić i Isidora Sekulić. Šta su ti pisci značili za vas? Da li je neko od ovih pisaca? I sad ću da vam kažem, sad kad smo završili ovaj razgovor, evo, pogledat ćemo ovaj zid, nije zid plače, nego zid slobode. To su odlomci nekih njihovih dela i to baš odlomci koji su posvećeni njihovoj borbi protiv upravo, odnosno za slobodu stvaranja, protiv neke, oni su se isto ljudi borili sa lošom kritikom i sa neukim ljudima i sa ljudskom glupošću i zavišću i tako dalje. I da li ste se čitao nešto? Koga od ovih pisaca voliš? Najviše, pa naravno da. Ja bih rekao sam da ako ste li citiramo, pa Crnjanski svakako je za mene broj jedan pre svega u lirici. Oni ostaju u svojim romanima liričar, mislim. Tačno, da. I ne znam, možda su najveća dela naše poezije, njegov kuk napisao Lamed nad Beogradom, ne znam, to je kao, ne znam, to je pesma. Koja ide u rang Santa Maria della Salute, prilike bi samo naravno drugi je žan. I Stražilo, šta znam, on je Romano Modono, ne znam, sve, ali sve, Miloš Crnjanski je posebna figura, baš zato što je bio disident, pa je vraćen i ovde Jugoslaviju i tako, eto, na neki način je... Da, jeste, on je bio stranac, kažem. Se vratio i vraćen, da, u stvari su suštini te priča o nekim jako zanimljivim sudbinama, te izbor je, pa je taj Raš Pavić pripada, ajde kažeš, on je potpuno neobičan. Prvi pisac 21. veka. I ja predavao je tako barom književnosti u Novom Sadu kao profesor. Opet Dis, naravno Dis zbog celog svog života i tragičnog stradanja i na neki način tog sinhroniciteta kada je pisao upravo utopljene duše i na kraju je završio kako je završio. Ne znam, i zaista su veličanstveni. Kiš opet u nekom svom priča. Ako pričamo o slobodi, onda je grobnica za Borisa Davidovića negde baš priča o tome, priča o tom i o cenzuri, o slobodi, da. I o tom pojedincu koji strada. A evo recimo... Tako da svakom piš... pripada ovde mesto, mislim, ja ne znam. Ti si stvarno odlično obavešten i škola je pogleda i kod tebe uradila odlično svoj posao. Pa nemam pogleda, to je neke osnovne to... stvari, ne znam. Boga mi je... Kada je profesor Rusko? Rusko. Drugo, nije njega Čala obučavao, ipak je on čovek koji je išao u školu, znači ove srpske škole su stvorile čoveka koji je odlično poznaje književnost. I to dobro baviš se glumom. U stvari, ja znam, nema, to ti samo, znaš, služi ti da znaš koliko ne znaš, mislim, znaš, to ti je sad ono, cela, ne znam, znaš, ono sad i Pavić, ja sam pročito da je Hazarski rečnik i sad baš čitam ovde, zaboravio sam to, kako je genijalno ovo da je rečnik. U stvari knjiga koja ti u toku jednog dana oduzme malo vremena, ali kroz ceo život oduzme mnogo vremena i u stvari, a taj gubitak nije zanemarljiv. U stvari on je, ono je verovatno, kad sam bio u Rusiji, on je recimo naš najčitaniji, naš pisac u Rusiji, ubedljivo. Od svih, i od čitanja od Andrića, i od Crnjanskog i tako dalje. Da. I od Pekića, što je on je naš naj... I ovde što je zanimljivo, to je baš Milo Lopare pričao o tome ko je naš,
od velikih naših pisaca i zaista se ovi svi ljudi ubraju negde, pa da on Kiša nije ubroja u velike, najveće, ali zaista je negde prvi naš veliki je Bora Stanković. Romano pisac i pisao o ženi, meni je to zanimljivo da u tom trenutku o položaju žene i o nekom stradanju pisao u tom trenutku, istorijski, gledano, to je bila zaista revolucija. Bora Stanković je zaista veliki izgled i slažem se, on je tu njega možda tu ima veze za njega, ali stvarno su veličine u svakom smislu. I zanimljivo je to Kišovo poreklo, to Cetinje, da su... Da, sa pomešano, da kažem neko dvostruko... I to je jevesko poreklo s druge strane. Koje uvek čoveka čini na neki način i ranjivim, ali i bogatijim, zato što ne pripada nigde, a pripada u stvari celom svijetu. I ovo su uopšte ljudi, evo, Danilo Kiš, znači čas anatomije, iz toga smo ovde izvukli neke odlomke. Za priču o Crnjanskom baš sam koristila knjigu Mila Lompara, biografija jednog osjećanja. To je jedna fenomenalna knjiga o Crnjanskom i otkrivi, potpuno ga onako osvetljava, a mogu da vam kažem da su obi pisci, pa kao i sve... A onda morate od Disa da stavite naše dane, pošto je to... Opa, da, evo imamo i tamo, to je tvoje... Da, to je to, sad je to najcitiranije nešto, to je najcitiranije, da, sad je postalo ono obeležje vremena, ali jeste, na neki način, naravno da jeste. Sve to izgleda kao proročki, a kad pogledaš da je ta pesma pisana 1910. Ne može čovjek da veruje, kao da smo sve vreme tapkali u mesu. I da li je to uopšte, mislim, da to je ljudska sudbina. Znači, gledajte Beketa, kako ga, na kruševački način, čitajte dobre pisce i cenite ljude koji stvaraju umetnost. Nemojte da ih uništavate i prekrečite. Hvala. Jo, bili ste tako divni.